Kada smo danas najavili da ćemo pričati o različitim temama i da će okosnica današnje emisije biti, to ste mogli na portalima da vidite, između ostalog na grand.online portalu, u čemu je razlika između lepote i seksi pile, ja nisam mogla da izostavim, a da ne pozovem našu čuvenu glumicu Nevenu Šarčević i naravno prevodioca na italijanski jezik, profesorku italijanskog, jer ako ko zna šta je lepote, šta je seksi pile, znamo mi koji imamo veze sa Italijom. Dobrodošla. Divna najava. Hvala ti puno. Nema na čemu i drago mi je što si danas ovde. Ti si prvo i pre svega glumica, a profesor i prevodilac na italijanski. Viđali smo te po različitim državnim skupovima gde si prevodila sa italijanskog i prenela si nam dok smo se spremali za ovu emisiju interesantne detalje iz italijanske kulture. A ono zbog čega si danas ovde jeste nagrada za najbolji showreel na svetu. Znači ti si zapravo glumica, vlasnica najboljeg showreela. Tako kažu u Napolju. Tako kažu u Napolju. Da li je nekad nešto dobro ili nije, to sad i nije bitno, ali nešto kad hoće, ono hoće kao lava iz Vezuva. Proradi i ispali lavu i dođe do tebe nagrada u onom najmračnijem novembru 2020. Kako si ti uspela da se provučeš tamo? Da li smo mi uopšte bili kao zemlja u konkurenciji? Pa ja sam mislila da uopšte i neću proći. Kažem da se provučeš u smislu sa takvim formatom. Pa prvo meni je bilo kao, ok, pozvali su me Italijani glumci koji mene već poznaju. Tamo da se ja takmičim u ovom vremenu, kaže imaš afinitete, ajde, ajde. Ja nisam htela uopšte. Nešto, nisam imala neku borbenu tad nit. Međutim, prijavila sam se bukvalno noć pred i sam istek. I onda, kad sam videla sebe u finalu, iznad Kanade i Čile, onda zaista mi nije bilo dobro. I onda sam shvatila da sam dobru stvar napravila. E onda mi se javio, jer sam videla sebe iznad većih zemalja. Aha, javio su meni i patriotizam, i lokal patriotizam. I sve živo mi se javilo da ja njih pobedim. Ja sam čekala sa nestrpljenjem proglašenje. Mi smo bili na Zoom callu. Svi učesnici, ti čekaš lepo sređen sa slušalicama i ono kao divan osjećaj. Njoj normalno stanje, znači sada, to neko novo normalno stanje. Ali sam kroz ovo videla baš, kad nešto hoće, ono hoće, ma nema šanse, mora da dođe do tebe. Ne može da te, ništa ne može da spreči ako ti je namenjeno. Ne može da spreči, ako je namenjeno, to je tako išlo kao lava iz Vezuva. Ti imaš jako dobru komunikaciju sa Italijanima. Vrlo. I pričala si nam, mi sad vidimo neke od tvojih fotografija. Pričali smo o brojnim nagradama koje si ti dobijala tamo. Na koji način si uspela da prođeš na to tržište, da prodreš u stvari na to tržište? Ima dosta mladih i talentovanih tvojih kolega koji osvajaju rusko tržište, koji osvajaju druge evropske zemlje. A ti što osvajaju rusko tržište, neko ne prelaze na moje. Ja sam lavica u horoskopu. Ja držim Italiju, ja sam lavica. Čekaj, ti to pričaš o Bikoviću sad. Ja kažem da ja čuvam svoju teritoriju, da umem da kao lav veoma zarežem. Znači ti si od Italijana, to jest od Italijanki poprimila to da si borbena. Znaš kako, ja ne diram drugu teritoriju, ni kod žena. Dobro. Ni u poslu, ali ko dirne moju? Cela vojska stoji iza mene. Izjavila si nešto malo prije jako interesantno kad smo se nameštale da uđemo u program. Rekla si ja sam glumica, a ne apotekarka. A retko ko hoće to da kaže glasno i jasno. I dopada mi se što si jedna od retke glumica koja hoće da gostuje u zabavnom programu. Glumci nekako malo kao da imaju animozitet. E pa to sam pokupila iz inostranstva. Kod njih je to sasvim nešto normalno. To je sastavni deo posla. Javnog posla. Javnog posla. Kod njih je sasvim normalno gostovanje kao sastavni deo posla i prosto u inostranstvu tako to funkcioniš. Zašto naše glumce koji rade samo na prostoru Srbije, Balkana, izbjegavaju da daju intervju? Pa dobro, sad dosta i daju. Kako je bilo pre 10 godina i sad je zaista i dobro. A šta misliš da je to što ih sprečava? Jednostavno, više puta sam čula, evo ja kroz posao, ti si 10 godina u poslu, pa si vjerojatno i ti čula svašta. Ja sam malo duže u poslu, pa sam imala priliku da čujem da oni neće da budu, prosto glumci ne smatraju da su oni estrada, oni su nešto više. Ti misliš da si nešto više u odnosu na estradu? Smešno. Pa znate šta, kad sam došla iz Italije na jedan set jedne serije, imala sam jednu srednju ulogu. I kad sam čula te gluposti koje izgovaraju, koje
oni pričaju i sada da upoređujem i druge branše, to je zaista, pa neke nisu pročitale ni Nušića, pa igraju. A to je lektira. A to je lektira. Nižih razloga. Tako da, ovo je deo našeg posla. Naravno, jednostavno treba birati gde, koliko, kad, imati neki određeni ritam. Ne treba sad ni u čemu preterivati. Ali ima, videla sam da je kod tebe bio Iva Štrljić i još jedan glumac. Dobro, to su pripadnici mlađe garde koji su jednostavno shvatili da bez medija možeš da budeš i, ne znam, najpopularniji na svetu, ili ako to neko ne prenese, to ostade za tebe, za tvoju ulicu i tvoju porodicu. To je ono što je dobra stvar, što mlađa generacija shvata značaj medija. Ali ta neka srednja generacija i dan danas, izuzev ako nema neki veliki projekat, izbegava, kad kažem srednja ka starijoj, da mi se ne uvrede, izbegava prosto samo kada su i mediji potrebni. Ja ne očekujem da neko šeruje intimne stvari, niti šta je jeo, da li je kuvao supu ili kuvao pasulj danas, ali očekujem da se tu i tamo obrati ljudima. Ako jedna Sharon Stone može da se obrati na svom Instagram profilu, na Julia Roberts, da kaže srećan 8. mart, kako da ne. Ti njih dve, ja Penelope Cruz. Eto. Znači, ako mogu ljudi iz svetskog show biznisa, ja ne vidim u čemu je problem sa našim. I Selma Hayek. Pa evo da ti kažem, svet napreduje, vreme napreduje. Možda je za 5 godina već leteći taksi je došao u Italiju. Sad se vozila? Nisam još, nisam, ali nameravam. E sad, to ti je isto ko sa tim, neću u medije. A zamisli sad, ja kažem, neću leteći taksije, a to jednostavno mora tako. Sad sam našla zanimljivu paralelu, ali bit će zaista. Svet napreduje, hteli mi to ili ne. Ja zaista volim da slušam staru, dobru muziku i ne volim da slušam ove sad nove zvukove. Ali moram da se prilagođavam bar u nekim drugim spoljašnjim stvarima. Ja u svojoj sobi mogu da radim šta hoću, ali jednostavno svet napreduje. Da se ide u korak sa vremenom. I nekako moram priznati da je moj deda bio takav, da me tome učio. Više od mojih roditelja. On je bio u korak sa vremenom, govorio mi šta treba da radim i ono što mi je dobro za ovo vreme, sad mi je žao što ga nisam više slušala, sve sam bežala. Jesam zapamtila, sam bar dve stvari. Rekao mi je, kad dođu teška vremena, kupuj mašine. Kupuj mašine. I evo, već sam dve uzela. A šta si kupila? Pa za kozmetičke svrhe. Aha, dobro, dobro, mašina možda bude poljoprivredna, zato te pitam, pa ko velim da uđem u štos, da znam šta da kupim, gde sam pogrešila. Pa evo, sad baš se uklapa u tvoju temu lepote i seksipila. O tome ćemo tek pričati, da. Ali, eto, kupila sam mašine za lepotu, ajde, ako tako mogu. Nema veze, znači nešto da radiš na sebi. Nešto da radim na sebi, da mogu sve u kući zapravo da uradim. Jer da ne zavisiš od drugih. Da ne zavisimo od drugih, a i mnogo su se nešto svi uzdigli u smislu kao da su doktori nauka, kozmetičar, mislim, pa ovo je vreme uradi sam. Nauči se da uradiš sam. Ovo je apel te korone. Jedna studija kaže da će se plaćati iskustva, a ne stvari. Da će to imam biti ih puno, nešto što možda ću baš biti milioner. Poslušaj, da se zna da si krenula iz Grand televizije u svet sa tom pričom o milionerstvu, pa polako. Ali htjela sam da te pitam jednu drugu stvar. Pričam o lepoti i o seksipilu. Italijanke su vrlo samouverene. Rekla bi da nisu lepše od nas. U čemu je njihova tajna? Tajna, bar koju ja znam, jer sam boravila kod njih, bitisala sa njim u njihovim kućama. Jer ja kad idem u Italiju, nisam u hostelu, u hotelu, palaci. Dobro, znaš ljude, da. Nego sam kod njih boravim prosto pred castinge i kod svojih prijatelja i saradnika. I kad bitišem sa njima, nešto i naučim normalno. Prvo, samouverene su. Znači, niko kao ja. Ali ne u smislu egomanijak, nego brane ženstvenost. Zatim sa frizerom spavaju, mislim. Frizer je najvažnija ličnost u životu jedne žene. Dobro. Prvo frizura, pa sve ostalo. Dobro. One su uvek našminkane. Nemojte misliti da one ništa ne rade. One, na primjer, ako smo u jednoj prostoriji radimo nešto za laptopom, završavamo posao, ona će da stavi masku jednu, drugu, na ruke, neguje ruke, jedna maska, druga, kucamo, zovemo telefonom, treća maska. Znači ne gubi se vreme, lepota se obnavlja. Ne gubi se vreme, pegla se, treća maska, zove se frizer. Zaista jedan peeling kućni dok ona kuca i mailove.
Kad treba da izađe napolje, ona zove ovi frizer i sve to. Ona je već stavila tu svoju... Masku. Prvu ruku krećenja. Negu. Dobro. Ali ne trapaju se oni toliko. Oni imaju zaista mere u odnosu na nas, kao i u kuhinji, tako i u šminkama. Naravno, sad šminka napreduje do nekih granica, što baš i nije normalno. Ali samouverenost, znate kako, oni nisu bili potčinjeni narod. Mi jesmo bili. I od nas se očekuje... Oni nisu propatili u stvari. Nisu toliko, sad jesu. Sad im se negde vratilo, otkud znam. Ali u odnosu na nas, kada jedna srpska majka uspe to da sve izgura, onda je to zaista... Onda dobije orden rada sa zlatnim kracima i donosi na reveru. Ali moram ti priznati da su naše žene možda lenje od italijanskih. U tome što sa naše žene su lepše od italijanki. Da, mi ne moramo toliko da se trudimo, to hoćeš da kažeš. Moramo, propadne. Propadne lepota koja se ne neguje, slažem se, ali ne moramo kao one toliko, one moraju više da se trude i svesne su toga, naše su lenje jer vide da to se tako nekako okvirno stoji. Pa kako sad, evo, Coco Chanel je rekla, treba voditi računa, neću doslovce citat, treba voditi računa o svom habitusu, srcu, duši, u redu, slažem se, i kaže nikakve kozmetike neće joj pomoći. Ali ja se i ne slažem. A mora pola seka, pola apoteka. Zašto šimšir potkresuju u bašti? Da je dovoljno samo da rasti i da ga ne potkresuju, onda bi ga samo zalivali. Znači, potkresivanje je redovno najvažnije. Potkresivanje. Evo, ja danas za tvoju emisiju imam novu frizuru. Imaš šiške. Imam šiškice. Neko ko se kroz karijeru jako transformiš. Mi smo te videli sa plavom perikom ovde i sa nekom bubi frizurom. Znači, prosto si neprepoznatljiva u različitim fazama i to je nešto što je dragoceni dar svakog glumca. Međutim, ono što je meni interesantno jeste da su glumci ovih dana na udaru i da, kad kažem na udaru i glumice i glumci, u pitanju je slučaj Branislava Lečića i Danijele Steinfeld. Da li su tebe zvali da komentarišeš i šta ti misliš o čitavom slučaju? Pa evo, kako da ti kažem, ja sam studirala akademiju filološki, još pravni, bilo bi stvarno mnogo da sam i pravni završila. Mislim da se time ne treba baviti ko nije završio taj fakultet, a nisam ni plaćena. Nisam ni plaćana da komentarišem. Ono što mogu da ti kažem... Ali kao glumica očekuje se od tebe da staneš u zaštitu koleginice. Neke koleginice su stale u zaštitu, neke su otvoreno stale u zaštitu Branislava Lečića. Ja samo mogu da kažem, kažem ti, nisam pravni završila. Još i njega, evo i poplaše se ljudi, počnu i ovde da mi persiraju kad pogledaju moju biografiju. A ja uopšte nisam toliko matora, nego sam samo puno uradila. E, šta je zanimljivo tu? Mogu samo da ti kažem za mene. Jer vlastitim primjerom se zaista trudim da delujem i to mi je nešto najbitnije. Ko će meni da reši jednačinu, čuvaj se odbijenih muškaraca i ljubomornih žena? Ko će meni to, na koji sud će to meni da reši? Jesi imala iskustva sa ljubomornim ženama? I odbijenim muškarcima. Evo, kakve su kada ih odbiješ? Rekoh ti, ja ne znam tu jednačinu da reši. Misliš, još se rešava? Ja sam dobar više fizičar nego matematičar. Znam šah. Dobro, ali ovo je psihologija, ovo nije ni matematika ni fizika. Pa boga mi jeste, ne može da se podeli, da se pomnoži, da se razmnoži. Dobro, ti u suštini meni pokušavaš na jedan fin način da kažeš da neću mi odgovoriš na pitanje. Ali dobro, ja neću insistirati. Ono što je interesantno jeste da se u svetu show biznisa vrti ogroman novac i da se različiti ljudi sreću i različite navike, kao što su dobre navike, to su i loše. Znači, kao što ima dobrih ljudi, tako ima i loših i brzo se živi. I nešto što neko vidi u show biznisu, neko drugi neće vidjeti za tri života. I zato kažu da smo mi malo otkačeni i da smo malo svi koji imamo veze sa javnošću malo drugačiji. Mi smo u stvari samo mnogo toga videli. Slažem se. Nismo drugačiji. Mi smo radni, vredni, upoznali smo puno ljudi na dve zemlje. Pa zaista, evo, neki dan je bio Uskrs, nisam što stigla da čestitam. Da čestitamo, evo, svim pripadnicima katoličke veroispovesti. Juče je bio Uskrs, danas drugi dan Uskrsa i sutra treći dan da čestitamo, evo, svima koji... Čestitamo, ali isto tražimo da i nama čestitaju. Čestitaju nama redovno, kako ne. Da, ne čestitaju sve veroispovesti, sve nacije, sve religije. Ja sam jedan vrlo ovako širokogruda žena koja voli svijet i svijet voli nju.
Bravo, isto. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Želim ti da nastaviš da nižeš nagrade i da nikada ne odustaneš od svog PR-a. Moram ti to reći za nagradu. Hvala ti puno, Ivana. Mogu? Naravno, kako da ne? To za nagradu i sad kad si me dobila, isto je tako bilo podeljeno kao za ovaj slučaj. Ušto je super, pa probili smo granice, dobilo je nagradu. A drugi su bili, a šta ćeš ti sad sa tom nagradom? Gledam, ne mogu da verujem. Ja ću tako da idem po emisijama i da pričam, a vi ćete da gledate i svi ćemo da budemo srećni. I svi ćemo da budemo srećni. Ali želim da ti kažem, šta zapravo znači ta nagrada? Zelena karta, ulaznica u svetsku kinematografiju. Ja sam uradila januar na februar, 50 castinga. Znači, bila sam jako vredna od kuće, radila sam isto šminka, frizura, urađen tekst na 7 dana. Kao što bih voljela, ako mogu, da pogledaju moju pesmu, to jest recitaciju, interpretaciju na mom Instagramu Ciganka da sam, koju sam pripremila kada je bio ovaj treći lockdown za srpsku publiku. Isto padala kiša i ljudi su se oduševili jer su željni dobre recitacije, dobre glume. Znači, Nevena Skarčević, je li tako? Skarčević, official Instagram. Znači, Ciganka da li sam, je li tako? Ciganka da li sam u ovom vremenu. Nije važno što sutra dolazi, samo Ciganka da sam. O, dobro, bez sekiracije, je li tako? Tako je. To je poenta tog. To je poenta. To je poenta te pesme. Hvala ti još jednom što si bila moja gošća. Mi smo vidjeli neke inserte iz nekih tvojih serija i filmova. Kad budeš vratila na YouTube-u pa ćeš vidjeti kako ovo zapravo bilo super. Divno. I žena 21. veka. To je pesma za odjavu. I leteći taksi. Idemo na Sandru Rešić. Prijatno.